mračno, tmurno majsko vreme vratilo je Mitrovčane u 2014. godinu kada su zajedničkim snagama branili svoj grad od preplavljene Save. O, kako je bilo, grozno. Bilo je baš ono, što kaže, baš smo gledali ono kad je nadolazila voda i to sve, i kad smo Đakove i to sve, pogotovo tamo kod nas u 29. je bilo jako gadno. Pa jako teško. Situacija je bila kao i u celoj zemlji. Bila sam, boga mi, uplašena prilično i sad stalno gledam koliki je nivo Save, što na internetu, što ovako kad izađem iz zgrade. Dosta je naučeno iz iskustva pre 9 godina, kažu nadležni. Na Savskom keju danas su postavljeni mobilni odbrambeni paneli, a sa druge strane džakovi sa peskom kako bi se napravilo poređenje kako se nekada branio grad i koja su to inovativna rešenja ukoliko za to bude bilo ponovo potrebe. Danas smo se ovde okupili na štabu za vanredne situacije da se posetimo svih onih nemilih događaja iz 2014. koji su zadesili grad Sremsku Mitrovicu, a tim ujedno i Republiku Srbiju. Danas smo mnogo opremljeniji, spremniji i mi smo na keju spremili jednu, da kažem, pokaznu vežbu, odnosno montirali smo simbolično nekih 15 metara panela kojih imamo i džakove sa peskom. Trenutno kompletna leva strana u Sremskoj Mitrovici imamo 1150 metara panela koji montiramo u roku 3 sata, tako da smo spremni za sve ono nemilo ako bude potrebno. Pa trenutno nema nikakvih problema na slivu reke Save. Neki određeni problema ima u Republici Srpskoj, odnosno Bosni i Hercegovini. Mi smo imali redovne odbrane poplava u januaru ovde u gradu Sremska Mitrovica. Imali smo par dana, smo imali vanrednu odbranu od poplava na Novom mostu kod Sremske Rače i u području opštine Ruma, to jest na nasipu Klemnak. Trenutno situacija je dosta povoljna i pored svih ovih kiša i svega i ovog maja koji je dosta nepredvidiv, trenutno nikakvih problema nema. Mi svakog dana pratimo situaciju i obaveštavamo. Štab za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici na čelu sa komandantom Svetlanom Milovanović konstantno prati vodostaj Save, kako se scenario iz 2014. godine nikada ne bi ponovio. Kao i svakog maja meseca, posebno kada je ovako kišan kao i ovogodišnji maj, ne možemo da se ne setimo te 2014. godine kada je naš grad zaista bio ugrožen od nadiranja reke Save. Reke Save koju mi svi Mitrovčani veoma volimo, naravno u letnjem periodu, ali nam je pokazala tada svoje i drugo lice i na to da moramo uvek biti na oprezu i uvek moramo biti spremni. To nam je pokazala i u januaru ove godine kada smo imali redovnu odbranu od poplava. Sada je, kako smo i čuli na štabu za vanredne situacije, situacija dobra, ali, kažem, uvek moramo nekako biti u pripravnosti i kao što i kaže sam jedan od slogana ove današnje izložbe, da se ne zaboravi. Mi smo iskoristili današnji štab za vanredne situacije da se podsjetimo kako je to bilo 2014. godine i kako su tada sve službe
zajedno sarađivale i uspele da odbrane naš grad od poplava. Ja bih se ovom prilikom posebno zahvalila tadašnjim članovima štaba za vanredne situacije, komandantu, tadašnjem gradonačelniku Branislavu Nedimoviću i svim onim ljudima, hiljadama Mitrovčana, ljudi koji su došli sa strane da nam pomognu da spasemo naš grad. Da nije bilo tada toga, mi verovatno ne bismo sada bili i živeli u ovakvim okolnostima, u ovakvim uslovima. Ono što bih još napomenula, što je zanimljivo, da smo na Keju postavili mobilne panele. Sa jedne strane, a sa druge strane imamo džakove sa peskom, jer smo htjeli da napravimo kontrast, da vidimo kako se nekada branio grad džakovima, a kako sada, ako bude trebalo, to vrlo lako i brzo možemo da uradimo pomoću mobilnih panela. Ja bih vas pozvala da pogledate ovu izložbu. Ono što, kažem, da se ne zaboravi, to je najvažnije i da uvek budemo spremni u svakoj situaciji. Danas na štabu za vanredne situacije smo čuli i aktuelnu situaciju koju naravno moramo da pratimo. Neverovatno smo mi u takvim situacijama uvek složni. Sve službe rade zaista svoj posao, rade maksimalno korektno i u takvim situacijama to neko jedinstvo, ta neka energija koja se oseti je bila na delu. I jednostavno mislim da je to ono što i nekako odlikuje ove, da kažemo, majske poplave. Događaj iz 2014. godine ostaće zauvek u pamćenju Mitrovčana, a povodom 9. godišnjice odbrane u holu gradske kuće priređena je izložba fotografija Da se ne zaboravi, kako bi svi heroji koji su branili Mitrovicu od poplava zauvek ostali zapamćeni.